Dodat ćemo najpre jednu kafenu šoljicu opranog pirinča. U pirinač ćemo dodati 2,5 kafene šoljice vode. I uključiti da se kuva. Kada smo skuvali pirinač, prebacit ćemo ga u činiju. Stavit ćemo sa strane da se malo ohladi. Dok se pirinač bude prohladio, mi ćemo nasackati mladi luk. Nasackat ću još jedan struk mladog crnog luka. Ovo će biti sasvim dovoljno za ovu količinu pirinča. Razbit ćemo sada 2 jajeta. I dodati u pirinač. U stvari dodat ću 3 jajeta. U tiganj dodajte malo ulja. A kada se ulje zagrelo, stavit ćemo mladi luk da se malo proprži, čisto kako bismo dobili lepu aromu. Dok se luk bude dinstao, mi ćemo jednostavno ovako da promešamo jaja i pirinač. Kako bismo dobili ovakvu smesu. Zatim ćemo i posoliti. U sve ovo možete dodavati razne ukuse, možete dodati i soja sos, a možete dodati i recimo ljutu ducanu papriku. Luk je potrebno propržiti bukvalno nekih 2-3 minuta, samo malo da pusti aromu. Dodat ćemo sada pirinač. Sa jajima i sve promešati. Kada su se jaja lepo ispekla i doručak je gotov. Eto, za čas posla. Poslužite i uživajte u doručku.